Pa to je pitanje na koje sam posvetio celu knjigu. Igra jedna rečima, ali je vrlo ozbiljna zapravo. Hoće da kaže da se ovde velike teme upotrebljavaju za vrlo banalne stvari, za svakodnevne probleme, za rešavanje svakodnevnih problema, pa tako, pošto je Eros i Giros i Tanađo su grčke reči, onda sam to stavio nas. Bezbrojne su teme, znači to su dnevno političke kolumne koje izgledaju u Danasu i ima tu i kulturnih nekakvih osvrta i znači sve ono što nam se događa. A interesuje me, znate šta, odsustvo stida, bahatost, znači sve stvari koje se ponavljaju već decenija, možda i vekovima.